proveče, izgledate fantastično. I, hvala lepo. Šta nam je to moda nekada se govori da izgledamo fantastično? Pa ne, to je... A i da ne izgledam fantastično, šta biste rekli? Nije kurtoazija, da se tako izrazim, ali jednostavno, evo sad vas vidim, ja mislim čak i prvi put ovako da vas vidim uživo i kad vidim nekog lika kog sam pratio kao dete i viđao sam malih ekrana i nekako... Moram da kažem tu da se tako izrazim, a nije ništa ovaj... Ljubazno od vas, ali je preterano. Mislite? Ne bih rekao. Izgledate fantastično, ali dobro, možda vam to i ovaj, ne znači ništa kada vam neko kaže lepo. I čujete verovatno često. Ne, ali nije lepo govoriti nekome koji ima 68 godina da izgleda lepo. Ja sam se potrudila da izgledam pristojno, da. Ali ne više od toga. Dobro. Evo, zanima me, malo pre sam